Dobroveče, poštovani gledalci, dobrodošli u TV Slagalicu. Nastavljaju se kvalifikacije za četvrtfinale 99. ciklusa. Mi tražimo osmoro najboljih. Imamo, već je početak ciklusa, mi imamo odlične takmičare na poziciji plavog. Biće Neđeljko Svrkota. Dobroveče. Dobroveče. Kako ste večeras? Dobro. Juče ste pobedili Danku Nikolić, koja je bila odlična prekjuče. Pa dobro, mala sreće, mala odlična takmičar. Malo se bolje snašao, sve moje iskustvo, ali u principu je bilo dobro zadovoljno. Imate dosta iskustva s kvizovima. Da, da. Dobro, gledajte i nas redovno, pretpostavljam. Naravno. Sve. Da vidimo koliko ćete znati onda večeras. Da, da. Ajde da se zabavimo malo. Mnogo sreće vam želim. Hvala. Na crvenoj poziciji večeras bit će Aleksandar Krstić. Dobroveče. Dobroveče. Dobro nam došli. Kako ste vi? Odlično. Odakle se, čime se bavite? Ja sam iz Lastinca, imam 17 godina, idem u gimnaziju Stevanja Kovljević. 17 godina. Aleksandre, velika nam je čast što ste deo TV Slagalice. Negde nam je prag taj 17 godina. Gledajte nas, pretpostavljam, od malena. Da. A mi smo malo starije od vas. I moram da vas pitam, imate omiljenu igru? Znam da smo se dogovorili da vas neću mnogo gnjaviti. Omiljena igra mi, ko zna, zna. Dobro, vidim da vam je mnogo neprijatno. Ovo je prvi kviz u kome učestvujete. Da. Dobro, čestite vam. Evo da ste probili led sa ovim prvim kvizom. Jedva čekam da gledam vaše nadmetanje. Izvolite. Sve spremno, mi počinjemo. Prva igra Slagalica. Tražimo što dužu reč. Neđeljko prvi bira slova. Izvolite. Hvala. Stop. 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 Č, A, T. Č, stop. Stop. R, I, V. Stop. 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 O, N, S. Stop. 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 U, H, Š. Vreme. Vreme nam je isteklo. Neđeljko? Sedam slova. Sedam. Šest slova. Vi šest. Aleksandra, da čujemo? Hitroća. Hitroća? Da. Aleksandra, vaša? Nosiva. Priznajemo Neđeljko, a naša reč ima je dana. Izglasi hrišćanstvo. Na vas je red. Evo, izvolite. Stop. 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 S, U, Č. Stop. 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 I, M, R. Stop. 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 A, T, K. Stop. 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 I, K, A. Vreme. Vreme nam isteklo, Aleksandre. Osam slova. Osam. Šest. Vi šest. Da čujemo, Aleksandre, reč? Marati. Kako? Smračiti, u stvari. Kako? Smračiti. Smračiti. Vaša? Sumrak. Našem je ponovo 11 slova i glasi takmičarski.
dva pojena razlike pred drugu igru Moj broj. Da vidimo ko će brojevi izabrati Neđeljko. Izvolite. Hvala. Stop. Zadati broj. Stop. 400. Stop. 49. Izvolite. Stop. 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 Koristit ćemo ove brojeve. 2, 2, 9, 9. Stop. 20. I 75. Vreme. Isteklo nam je vreme, Neđeljko. Slabo. 471. Prijavljuje Neđeljko. A vi, Aleksandar? 2. Broj 2, dobro. Neđeljko, izvali. Ovako. 75 puta, puta u zagradi 2 plus 2. Zatvorena zagrada. Plus 9 puta 20 i minus 9. To je broj koji ste prijavili, 10 pojedna za vas, ali vidimo kako je kompjuter došao do zadatog broja. 20 puta u zagradi 9 plus 2 puta 2 plus 9. Na vas je red, Aleksandre. Izvolite. Stop. Zadati broj 9. Stop. Stop. A koristimo 8, 8, 2, 1, 20 i 100. Vreme nam nije potrebno. 8 plus 1. Samo da zapišemo da imate tačne brojeve. Izvolite sada. 8 plus 1. Ja sam pojedini za vas, kompjuter kaže isto to, naravno. I dalje samo dva pojedine razlike da vidimo šta će biti u trećoj igri korak po korak. Slušamo prvi za Neđeljka. Slušajte. Hvala. To je jedna sprava. Greda. Ne. Pokušajte vi, Aleksandar. Čekić. Nije. Nekome je rekvizit. Disk. Ne. Aleksandre? Dalje. Treći. To je grčka složenica. Dalje. Dalje. Četvrti korak, možda će biti jasnije. Prvi deo te složenice označava nešto malo. Je li jasni? Mikročip. Ne. Dalje. Može biti buba. Dalje. Aleksandar? Dalje. Pretposlednji korak. Može biti bežični. Mikrofon. Tako je, mikrofon, Neđeljko. A poslednji korak je pevači i voditelji ne mogu bez njega. Evo koraka za vas, Aleksandar, slušajte prvi. Može da se obrazuje. Može da je profil. Ne. Tornado. Nije. Drugi korak može biti stručan. Aleksandra? Ne znam. Kadar. Kako? Kadar. Tako je, tako je. Evo svih ostalih koraka. Ima svoje promene, može biti radni, ima ga svaki film. Tako se preziva mađarski političar Janoš i poslednji korak može značiti i sposoban, odvažan. U četvrtoj igri imamo 6 znakova u ponudi, nama treba kombinacija dobitna od 4. Slušamo Neđeljka prvo. Izvolite. Hvala. Zvezda, zvezda, karo, karo. Nema pogodak. Herc, herc, skočko, skočko.
Jedan znak na mestu. Herc i tri pika. Dva znaka na mestu. Herc, pik, tref, tref. Tref, pik. Skočko. Pik. Svi su tu, nećete mesta za dva? Tref, pik, pik, skočko. Da li je to dobitna? Jeste, poeni za Neđeljka. Da vidimo kako će nam se snaći Aleksandar, izvolite. Tref, tref, pik, pik. Jedan znak na mesto. Tref i tri skočka. Tref, skočko, zvezda, zvezda. Tref, karo, karo, skočko. Polako, imate vreme. Herc, skočko, pik, skočko. Tri znaka na mestu. Razmislite malo. Zvezda, skočko, pik, skočko. To je to. 10 poena za Aleksandra. U petoj igri Ko zna zna proveravamo opšte znanje naših takmičara, ali naravno i svoje slušamo prvo pitanje od 10. Koju latinsku reč koristimo za uzročno? Neđeljko. Reciprocitet. Ne, kauzalno je tačan odgovor. Idemo na drugo pitanje. Kako se zvao kompozitor slovenski? Josip je tačan odgovor. Idemo na treće pitanje. Jednočlani algebarski izraz ili drugačije? Brže bio Aleksandar. Monom. Ko je? Evo četvrtog. Thanatos je bio bog smrti. U čijoj mitologiji? Aleksandre? Grčko. Staro Grčkoj. Evo petog pitanja. Kojoj porodici životinja pripada Kamila? Neđeljko? Papkari. Sisarima je tačan odgovor, idemo na 600. Čiji feldmaršal je bio Bernard Montgomery? Aleksandre? Britanski. Tako je. Evo sedmog pitanja. Što je po struci bio ruski književnik Anton Pavlović Čehov? Brži bio Aleksandar? Lekar. Tako je. Evo osmog. Dovršite naslov filma Milana Jelića Radna. Aleksandre? Određeno vreme. Tako je. Pretposlednje pitanje glasi. Na kom poluostrovu se nalazi Turska? Aleksandre? Malazija. Tako je, na poluostrovu Malazija. I poslednje pitanje za večeras. Kako se zove italijanska teniserka Schiavone? Aleksandre? Francesca. Tako je. Asocijacija je naša poslednja igra. Neđeljko otvara prvo polje u prvoj asocijaciji. Koje polje birate? A1. A1. Prevoz? Pod A. Putnik. Ne. Aleksandre? A2. Putevi? Grad pod A. Ne. Neđeljko? B1. Posao? Pod A. Saobraćaj. Tako je. Konačno rešenje je znak? Nije. B2. Otvoren? Dalje. Neđeljko. B3. Komisija. Pod B, konkurs. Tako je. Možda konačno? Konačno inženjer. Nije. V4. Žučna. Kesa pod B. Ne. V3. Ostavinska. Pod B, rasprava. Tako je. Možda konačno sada?
ili dalje? Konačna komisija? Nije. G4? Borbeni. Stav pod G? Nije. G3? Nadmetanje. Pod G meč? Ne. G2? Kviz. Konačno polaganje? Nije. G1? Sportista. Šta bi to moglo da bude? Duel pod G? Ne, ne. Aleksandre, vi kolono G ili konačno? Da, da. Neđeljko? Borbeni nadmetanje, kviz sportista. Šta je to? Takmičar pod G. Tako je, takmičar. Možda konačno sada? Ili ćete, Aleksandre, vi da probate? Dalje. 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 Još vi nećete? Neđeljko, vi? Ne znam, dalje. Da ne pitam, evo isteklo vreme. Učesnik je rešenje prve asocijacije, učesnik u saobraćaju, učesnik na konkursu, učesnik u raspravi, takmičar je učesnik u nekom nadmetanju. Otvorite polje sa dvije. Aleksandar, koje polje? A1. A1. Okovi. Pod A, lanci. Ne. A4. Kapija. Šta kažete? Dalje. Aleksandri. A2. Ruda. Gvožđe možda. Tako je, gvožđe. Možda konačno probate. Dalje. B1. B1 vid. Pod B oko. Nije. B2. Maraton. Dalje. B1. B1. Izgubiti. Pod B, polje. Tako je. Pod B, bitka. Nije. V2. Sprava. Dalje. V3. Orijentacija. Pod B, kompas. Tako je. Konačno rešenje, magnet. Tako je, magnet je rešenje. Druge asocijacije, odlično, Neđeljko, rešenje kolone G, sila, kolone V, kompas, polje, gvožđe, konačno magnet. Magnet ima sposobnost da privlači gvozdene predmete, magnetno polje, svima je poznata primjena magneta kod kompasa i magnetna sila privlačenja. Da vidimo današnji rezultat. Aleksandar je osvojio 110 poena, a 94 je osvojio Neđeljko. Aleksandre, čestitam vam. Hvala. 17 godina, prvi put u TV Slaglici, prvi put u nekom kvizu i pobeda. Znam da ste mi rekli da ne želite mnogo da razgovarate na početku, ali za kraj ništa niste spominjali. Pa, prezadovoljan sam pobedom i ovu priliku želim da iskoristim da pozdravim prijatelje i porodicu. Dobro, ovo je veoma lep uspeh za vas, tako mladi, prva pobeda u nekom kvizu. Ili imate nešto poručiti svim mladima koji bi možda želeli, a plaše se da se prijave? Paže, poručujem da se prijave. Da se prijave, da. Dobro, želim mnogo sreće nastavku takmičenja. Pa odgledamo onda mi sutra. Neđeljko, žao nam i moramo ovde da se rastanemo. Loša igra, znači generalno nisam zadovoljan, ali čestitam protivniku, budućnost kvizova, znači u svakom slučaju, svaka čast, baš mi je drago dečko što je pobedio. Dobro, možete malo da mu prenesete iskustvo posle kad završimo emisiju. Mnogo nam je žao što moramo da se rastanemo. Nema problema, ja bih samo iskoristio priliku ako možda pozdraviti svoju porodicu i prijatelje i svoje prijatelje sa lepše strane Topčevskog brda, to je to. Ekipa TV Slaglica se pridružuje pozdravima, imamo lep poklon za vas. Od Izdavačke kuće Službeni glasnik na poklon dobijete enciklopediju srpske dijaspore. To je od nas, poprijavite se ponovo, bit će nam zadovoljstvo da vas ugostimo još jednom. Svako dobro, Neđeljko. Dragi gledalci, završena nam se još jedna TV Slagalica. Sutra ćete gledati Aleksandra Krstića, koji ima 17 godina protiv nekog novog takmičara. A vidjet ćete koga ako budete sa nama sutra na isto mesto u isto vreme. Vi ostanite s programe RTS-a. Samo da napomenemo, naravno, ako želite ponovo da pogledate neku od naših epizoda ili ste neku propustili, učinite to na našem zvaničnom YouTube kanalu TV Slagalica. Sada ostanite s programe RTS-a. Doviđenje.